Kako mi je bilo? Pa, bili smo, da kažem, uplašeni, ali smo bili uplašeni, ja, pričam za mene, bio sam uplašen u momentu kada smo otrčali u slačionicu i kada smo tamo ostali do ponoći praktično, kada nismo mogli da izađemo. Eto, tad sam bio uplašen i bio sam uplašen, bio je neki maserski sto. I onda, da bi se kroz to neko prozorče ovako moglo da vidi šta je tamo, a tamo je pomoćni teren, je li tako, Maksimir? Pa znate da ima pomoćni teren veliki, fudbalski. Sjećam se da sam uzeo stolicu, stavio je na taj sto, pa sam se preko stola i stolice popeo da bih mogao da vidim šta se dešava. E, kada sam taj prizor video, nije mi bilo prijatno. Ceo taj teren je bio sa ljudima. Kao da je 100.000 ljudi tu. I bukvalno je prilepljeno uz našu slačionicu. I bila je neka policija, sećam se, ali to je ono na prstima da ih izbrojiš, mislim, ništa ono. I ti pomisliš samo šta će se desiti ako zaista probiju, ako uđu. Opet ne možeš da veruješ da može da se desi zaista nešto mnogo, mnogo opasno. E, tu sliku kad sam video, zaista mi nije mi bilo prijatno. E, kasnije, iz sata u sat, kako je vreme odmicalo, ta masa je ono ostajala sve manje i manje, odlazili su i tako dalje, da bi u jednom momentu, recimo 10-11 uveče, bilo potpuno prazno. Međutim, mi smo i dalje bili u slačionici. Tako se sećam toga, mislim. E sad, priče to, spasio nas onaj, mislim, to su budalaštine. Ali kada vidim izjave nekih igrača koji su bili tu, a pričali su na tu temu, jer je bila neka godišnjica, je bila tako u maju prošle godine. Da, 30 godina. Je tako? E. I ja namjerno nisam teo da se javljam po tom pitanju, jer sam video da ljudi, morao bi da ih demantujem. Jer su ljudi ili su zaboravili, ili sada hoće da neku senzaciju po novinama da naprave. Pričali su budalaštine. Ali zaista. A bili su tu. Ti isti igrači. Ali mislim da taj senzacionalizam koji ih malo vodi, da su počeli malo da izmišljaju neke fiks ideje. Pa bilo ovo, bilo ono. Gde bre. Imate da lupate gluposti, ljudi. Ajte, budite, ako već pričate, pričate kako je bilo, kako je istina bila. Ništa drugo. Sjećam se da je Boban, Zvone je došao u slačionicu, bukvalno pola sata posle svega. Ušao je da se pozdravi, kao momci, ne brinite, bit će sve u redu, ovo ono. Ja kajem, da, bit će, vidimo da će biti, fenomenalno, mislim. Šta ti kajem, torba na ramenu, ovako, i da vas pozdravim, bit će sve okej. Ja kajem, jeste, bit će, vidim da će biti, a mi ostanemo do ponoći. Eto kako je bilo, gladni ono, ništa nisi jeo. Utakmica je bila negde u 4-5 popodne. Trebalo da se odigra, mislim, ne ono. Pa eto, desilo se što se desilo, to je istorija i možete da vidite to i na YouTube-u danas. Ali da je bilo prijatno, nije. Nije bilo prijatno, ali sve u svemu negde ono, mi smo već obezbedili titulu. Zvezda je obezbedila titulu, Dinamo je bio ono, prvi, drugi. Da smo se u jednom momentu samo uspeli da se odlepimo i oni su izgubili negde utakmicu, čini mi se, a mi pobedili, tako da se znalo već da ćemo, mislim, i matematički biti prvaci. Tako da to je jedina ovako bila, kada smo, ajde još ovaj detalj da vam kažem, kada smo bili na zagrevanju na terenu, i zagrevanje je bilo negde, pored 16 terca, tu smo bili u krugu ovako, pošto sam ja znao da okupim igrače u krug. Kada je onaj stretching i tako, i onda malo tu pričamo, znaš. I bili smo ovako u krugu, 16 terac i tu pored. Znači, korner je ovde, 16 terac ovde, a mi smo bili ovde, bukvalno. I u jednom momentu ti gledaš i vidiš da tamo ograda pada. Ti vidiš da ljudi preskaču i kreću da ulaze, ali nije to ono da ostane tu, nego kreću da trče ka terenu.
Znači, to je iza gola se dešava, je tako? I u jednom momentu Šek je bio tu, pokojni Dragoslav Šekularac, naš trener, kaže, vidi bre ovo, kaže, šta se dešava? I ja gledam i kada sam video masu, kako već kreće da trči ka terenu, znači ulazi se, tu više nema kontrole. Ja u tom momentu kažem igračima, bukvalno, pali žargonski, briši bre odavde, bit će haos. I mi u tom momentu, i svi igrači se okreću, gledaju, mi ustajemo jer smo bili dole u nekom poluležećem, stretching smo radili. U tom momentu se okrećemo i bukvalno trčećim korakom do onog tunela skroz tamo na drugu stranu. I tako smo ušli. Ja sam video da je teren već prepravljen ljudima. Video sam da je počinje jedna jurnjava. Zastao sam malo ispred tunela da pogledam. Bio sam na sigurnom praktično jer nas niko više nije dirao tu. Ali sam video jedan haos da se dešava, da se ne zna ni zašto su ušli, koga hoće da... Mislim, dolazi do prekida, tu nema utakmice, to smo znali. I onda silazim iz one stepenice, odlazim u slačionicu i ostajemo do ponoći. Eto, to vam je cela istina. A ovo kada sad neki tamo igrač kaže, Šek je ovo, pa ne znam, ovo je ovo, to nije tačno, to se izmišlja malo. Ovo vam je istina što on kaže. Ali nije bilo prijatno, jer kasnije smo mi videli te slike, mi ono nismo videli šta se desilo, tek smo kasnije saznali šta je bilo, smo bili zatvoreni dole u slačionici. Ali i lepo od Bobana je isto lepo bilo da je došao u slačionicu, je bio kapiten tada, došao da nas ono pozdravi kao i da kaže bit će sve okej, nemojte da brinete, na sigurnom ste u tom fazonu. Eto, tako da ono, toga se sećam. I Zvezda se... Ali smo bili gladni. Znači... Ja ne znam gde smo stali, neka pumpa, nešto da se... Ali kad smo već izašli iz Hrvatske, da se kupe sendvič i da se nešto... Uf, baš nam je... Muka nam je bila.